Priča da mačke imaju 9 života je nažalost neistinita, pa je neophodno primeniti principe odgovornog vlasništva i zaštititi zdravlje mačke. Mačići se vakcinišu u uzrastu od 6 do 8 nedelja trovalentnom vakcinom koja štiti od herpes virusa, kalicivirusa i panleukopenije, to jest parvovirusa. A potom se revakcinišu mesec dana kasnije. U 3. mesecu života zakonska obaveza vlasnika je da čipuje mačku i vakciniše je protiv besnila. Dehelmintizaciju je neophodno obaviti 7 dana pre svake vakcinacije, jer je neophodno da mače bude potpuno zdravo i da nema endoiektoparazita. Frontline spray, čija je aktivna supstanca fipronil, je moguće aplikovati mačićima već od 2. dana života. Od 7. nedelje života može se aplikovati preparat Broadline, koji u sebi sadrži 4 supstance: fipronil, metropen, eprinomektin i prazikvantel, i to je najkompletnija zaštita od spoljašnjih i unutrašnjih parazita. Štiti od endoparazita, šugarca, buva, krpelja plućnog crva u periodu od 4 nedelje.